Konferencije bezbednih zajednica održavaju se svake druge godine. Teme konferencije se tiču svih oblasti bezbednosti, od bezbednosti u saobraćaju, preko bezbednosti u školama, u sportu, preko zaštite od svih oblika nasilja i zlostavljanja, do zaštite od požara i bezbednosti čitave životne okoline. Konferencija je zvanično od 10. do 12. oktobra. Ovakve svetske konferencije prate i odgovarajući program. Tako da na samoj konferenciji će biti izloženi radovi u 11 paralelnih sesija, u 6 plenarnih predavanja, u 2 panel sesije i u 3 poster prezentacije, odnosno poster sesije. Pored toga, kao sastavni deo konferencije, to su takozvani poslovni sastanci, jer u okviru međunarodne mreže bezbednih zajednica postoji mreža azijska, evropska, severnoamerička, južnoamerička i svaka od tih, da tako kažem, regionalnih mreža održat će svoj poslovni sastanak da se odredi koji su dalji ciljevi razvoj bezbedne zajednice u svetu. Povrede spadaju u jedan od vodećih uzroka smrti u populaciji od 15 do 49 godina, navela je Milankov, a da bi se taj procenat smanjio potrebne su godine, pa čak i decenije rada. Rad na preventivi podrazumeva prepoznavanje faktora rizika i njihovo uklanjanje. Ono što je moto ove konferencije je da su bezbedne zajednice suštinska potreba savremenog društva. I taj moto u stvari sadrži jednu filozofiju koja obuhvata sve aspekte života i trudi se da sagleda o svim tim aspektima života šta bi bilo to što su faktori rizika i ono što je najvažnije, znači oslanja se na prvenstveno prevenciju tih faktora rizika, na edukaciju, na omogućavanje određenih tehničkih, da kažemo, mera da se neke stvari sprovedu kad pričamo o prevenciji povreda, tu su recimo otklanjanje nekih arhitektonskih barijera, znači proizvodnja nekih tih zaštitnih, da kažem, uređaja i pomagala u kući koje mogu da pomognu da se neke povrede spreče. Međutim, kada se kaže bezbednost, ne misli se samo na fizičku bezbednost, rekla je Radovanović, navodeći da to podrazumeva i psihološki aspekt bezbednosti, a koji je prema njenom mišljenju i tekako važan, jer neretko upravo taj psihološki moment jeste okidač i potencijalna pretnja za bezbednost. Kako izgleda prava bezbedna zajednica, sadržano je u manifestu donesenom 1989. godine. Najvažnije je dobra baza podataka. Da bismo mogli uopšte da govorimo o povredama, prevenciji povreda i o bezbednosti, mi moramo imati dobru bazu podataka o tome šta se dešava, gde se dešava, kako i koje su nam ugrožene kategorije. Na osnovu dobre baze podataka možemo praviti programe. Prave se programi, globalni programi prevencije i promocije bezbednosti, znači za sve populacione grupe, za sva mesta dešavanja. Znači od najmanjeg uzrasta do najstarijeg, od kuće do radnog mesta, sporta, saobraćaja i tako dalje. Sledeći kriterijum je prevencija povreda i unapređenje bezbednosti posebno vulnerabilnih kategorija stanovništva. To se odnosi na decu, na stare, na trudnice i naravno na osobe sa invaliditetom i sa smetnjama u razvoju. Da bi zajednica zaista bila bezbedna, potrebno je da postoji saradnja svih sektora društva na unapređenju zdravlja, kvaliteta života i prevencije povreda, što i jeste jedan od uslova bezbedne zajednice. Kada je reč o prevenciji, problem je što su rezultati neretko vidljivi tek posle dužeg vremenskog perioda. Te iako je Novi Sad proglašen za bezbednu zajednicu, bezbednost baš i nije na odgovarajućem nivou, zaključila je Milankov.